Znači, vežba za sinuse. Se možeš pisati, ja ću po detaljima napisati što neki test sad, znaš, kako dozirati, znaš, šta sve. Pa svako sebi, koliko je optimalno, znaš, sve zavisi od hroničnosti bolesti, znaš. Ako ti to možeš 5-6 puta na dan, znaš, inako ležiš što pre, znači nije, nema kontradikcije, znaš. To ne najvažno. Ima jedino kasnije što se ljudi izbacuješ, šlajfiš iz sebe, znaš. A i to je ti i cilj, znaš, da izbaciš sve iz sebe. To sam primetio da je, da se nešto pokrenulo. Ali to smo mi malo radili. Pa relativno malo, nismo možda dva puta. Treba to, svaki dan raditi, znaš, kad si u toj fazi, kad si u toj fazi treba svaki dan raditi. Ili svaki drugi dan, ali kad si u fazi baš, ti si misli da se treba raditi, znači dva, tri puta, znači dosta ti je put, u podne i uveć, znači. Svega kore nosa, ovo opusti, taj ga opusti mi djela. Ja kad mi pravi istinu, ne znam kako sam počeo, šta me je to prstaklo, kako sam šta uveo, znaš, počeo sam možda s jednom, ali... Znaš, onda mi je došlo ovo, pa ovo, znaš, ajde probam ovo, ajde probam ovo, znaš, i onda sam došao do, znaš, ne znam da, koliko sam vežbi počeo, znaš, jednom, dve ili tri, znam da sam završio s ovim pet. Znaš, to ti je sve moje važno, sva je spoznaja na putu, znaš, da nisam imao nigdje da vidim, znaš, kažete. Kad sam ja radio, nije bilo interneta, nije bilo ovako da možda vidiš, znaš, pošto sad ima dostup informacija, da mislim 30 godine, tako. Kakav je bio telefon, mobilni čiler, tako kažu? Ma, pre 33 nije ga bilo. A, zato ti kažem, ne sad vidim. Sve generacije živiti virtualnom svijetu, imati virtualne prijatelje. Da, poveć. Savjetim, savjetim da svima ovo, samo s jednim prstom će raditi, znaš, ili ovim ili kaznim prstom, ili s jednim prstom, ja ovim radim, znaš. A kad radim ono, znaš, kad ja radim, ja sam s tu vržbu, da si imaš, znaš, da uvodiš. Znači sad, bitno je disanje, znači sad na usta, uzmeš vazduh, ne nosiš obavezno izduvavanje. Znači, tako ćeš da ne vedeš. U stvari, obično je da ne možeš da dišeš na nos, a pravim je da se diše nos. Znači, na usta se dišeš i na usta, u stvari na usta dišeš, na nos duvaš. A pravilno se mi kaže na nos uzmeš vazduh, na usta izdahneš. A možeš i na nos izdahneš, na zagrebaš. Ja bih volio na usta da izbacim sa vazduh, znaš, iz stomaka. Ako iz nosa, na nos dugoš, ne izbacim sa vazduh, znaš. Malo duže, znaš. Znači sad, što kaže, kljuckanje, znaš.
nedovoljno mi je revolutno raditi, a neću si da vidio, znaš šta je. Ja inače sebi mogu da radim ritam naš revolutno, drugom ne mogu, ne znam. Teško znaš planeti. Vidi se leva ti strana, više da će planeti. To se bebi benja. Ha? Malo levo, ovo desno se dače. Više osjetim da ova leva. Ovo ne redi da pišem kad neće znati.